Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkaninfo. Moje ime je Đorđe Kišić. Naš današnji gost je najčuveniji, možda MMA trener u Srbiji iz mnogo razloga, Ivan Đorđević. Icko, Icko, hvala ti mnogo što si naš gost. Hvala i vama na pozivu i pozdrav svima koji gledaju. Meni je bilo posebno drago što ćeš biti moj gost, zato što ti mi deluješ kao neko ko radi ono o čemu svi pričaju. Svi pričaju, mladi su na kompjuteru, svi pričaju, mladi su ovakvi, mladi su onakvi, ti jedini radiš nešto povodom toga. Šta je to? Pa, ne radim jedini, ali radim onako od srca i radim godinama. Godinama se bavim trenerskim poslom i moram priznati da je taj trenerski posao bio moj izbor, s obzirom na to da sam imao nekoliko životnih puteva i raskrsnica i mogao sam da biram na koju ću stranu da krenem. Na svakoj od tih raskrsnica i svakim putem kojim god da sam krenuo, bio bi verovatno materijalno mnogo zadovoljniji. Ja sam inače završio pravni fakultet, završio pravosudni ispit, neko vreme radio u sudu i dan danas radim u jednoj državnoj ustanovi, a pored toga bavim se ovim trenerskim poslom i zaista uživam u tom radu sa decom. I uvek napominjem da na Helibolačkoj akademiji, dokle god sam ja trenera, bit ću do veka, do kraja života, nadam se. Primarni cilj će biti isključivo njihovo podizanje, vaspitanje, usmeravanje u ovim izuzetno teškim, zahtevnim i vremenima koje su nas dovelo do toga da praktično dođe do erozije svih društvenih vrednosti. Baš u tim vremenima uloga trenera je izuzetno važna, naročito u tom momentu kada oni treneru veruju čak i više nego svojim roditeljima, da tako kažem. Ja sam, pa moram priznati, trenirao sigurno nekoliko hiljada tih klinaca. Imam mnogo dodirnih tačaka sa njima, njihovim životima, njihovim potrebama, njihovim ludelima i tako dalje. I iskreno da ti kažem, bacio sam sve u vodu i krenuo sam tim putem vaspitanja dece, njihovog podizanja, odganja i usmeravanja. I naravno, sa druge strane, kao da kažem, neki sekundarni cilj je da, ukoliko je moguće, napravim nekog svetskog šampiona u MMA sportu. Ja se nadam da će to biti jedan od mojih momaka, nadam se da će to biti Bojković i nadam se da ću napraviti još nekoliko svetskih šampiona, ali neka to bude nešto što je u drugom planu, neka u prvom planu bude da svi oni jednoga dana postanu korisni članovi ovog društva i da sve to vreme koje su proveli na Helibolačkoj akademiji u stvari bude vreme koje su uložili u sebe, u svoje usavršavanje, ali kažem ne samo sportsko, nego uopšte životno. Ajde da kažem i učenje i tako dalje. Ali ti sad kad pričaš o tome, apsolutno što je li mene evo tera da ti verujem, na primer, je to što ti kad pričaš o tome ne zvučiš isto kao kad si u tome. Ti snimaš TikTokove s klincima, ali koji poštuju određena pravila lepog ponašanja, dobrog ukusa i humora. Tako je. TikTok je, ajde kažemo sada, najpopularnija društvena mreža i zapravo jedna platforma sa koje ja mogu da se obratim klincima koji su moja ciljna grupa. Moram da ti kažem da i tamo ja zapravo pravim, ajde kažem, neki show, odnosno radim nešto što suštinski nisam. Ima dosta šale, ima dosta i psovki. Praktično jezik je prilagođen toj društvenoj mreži i na taj način da bude interesantno tim klincima koji jesu moja ciljna grupa. Ako ja budem tamo namrgođen, ako budem ozbiljan, ako budem sebe predstavio na način kakav suštinski nisam, jer ja mogu da budem i ozbiljan, mogu da budem i zabava, može tu da bude mnogo i šale, mnogo i svega, jer tako zapravo i treba da bude. Ta društvena mreža je platforma za koju ja iskreno ti kažem nisam ni znao, niti sam poznavao bilo šta na toj društvenoj mreži. Marko Bojković me je dosta puta molio da započnemo neki kao ajde projekat nekog nervoznog trenera Icka koji može da bude jako interesantan. Ja nisam to hteo i na kraju sam ajde čisto iz zezanja bukvalno prihvatio, napravio taj TikTok i krenuo.
Moram ti priznati da mi je to mnogo pomoglo da doprem do tih klinaca. Mnogo je tih klinaca, zahvaljujući toj društvenoj mreži, zapravo i došlo na Hile Golačku akademiju, zato što su vidjeli, eto, kažem ti, nekog ludog, opičenog trenera koji je njima očigledno legao, koji je njima izuzetno interesantan i koji na neki poseban način njima predstavlja taj sport koji je njima interesantan, ali da kažem, nije pitanje samo sporta, nego je sve ono što se tiče života, a posmatrano kroz taj sport. Ono što je također veliki problem, stalno na mainstream medijima, viđamo ljude koji evidentno, pored svog formalnog obrazovanja, evidentno nisu kompetentni da razgovaraju o mladima, i onda završe na TikToku tako što pogrešno izgovaraju neki sleng, i baš se vidi da oni koji su zvanično zaduženi za to generalno u svetu ne znaju o tome ništa, više znaju oni koji imaju praksu. Tako je, očigledno da je to tako. Mislim, iskreno ti kažem, ja još uvijek istražujem algoritme te mreže. Ako ih iko zna, svaka mu čast. Ja nemam blage veze. Postoje neke stvari koje ja želim da pošaljem kao neku zbiljniju poruku, da uradim nešto što mi mnogo znači, ne prođe uopšte. Znači, ili prođe sa relativno malo pregleda, neko zezanje ili nešto što je totalno šaljivo i mislim da neće proći, ono eksplodira. I iskreno da ti kažem, još uvijek ne znam. Ono što znam jeste da je ta mreža napravljena tako da ono totalni ludaci prođu i ljudi koji nemaju blage veze s vezom, znači čudaci totalni, na kraju su oni prolazili jer ih je algoritam tako prepoznavao, a nešto što je ozbiljno jako malo i slabo prolazi. Međutim, ja stalno plešem između toga što je šaljivo i onoga što je ozbiljno, kako bih eto na neki šaljiv način uspeo da doprem do njih i prenovim neke ozbiljne poruke. Tako bar ja sada radim, da li u tome uspevam, očigledno da uspevam jer vidim da to dobro ide. Ima i dosta pregleda, s obzirom na to da sam ja to krenuo pre nekih 2 meseca, ima i dosta pratilaca i već onako neki ozbiljniji ljudi me, da kažem, zovu za neku saradnju koja je u nekom širem kontekstu, ne samo vezano za sport, nego nešto mnogo šire. A kako vreme prolazi, verovatno da će toga biti sve više i više. Što znači da sam ja očigledno ubo neki pravi pravac kada je ta društvena mreža u pitanju. Svi kažu da mladi u poslednje vreme mnogo reaguju na kulturu koja im se plasira. E sad, ako imamo sve pesme o tim, jeli, u svakoj se pominje Belo, Beba, Mama, da, i tako neke stvari, BMW, da li stvarno to utiče na njih, da bi voleli da... Pa utiče, nažalost, ali utiče. Ne utiče samo na mlade, utiče i na odrasle ljude. Znaš, mislim, javno mnjenje je napravljeno tako da prosto ispire mozak ljudima. Ti u Americi imaš situaciju da vidiš da predsednik države konstantno pravi neke gafove, vidiš li se, zapitaš čoveče šta je ovo, da li je ovo moguće, šta se ovo dešava, znaš, ono, ali ljudi to gutaju, zato što su mediji toliko snažni i toliko mogu da oblikuju realnost, da ljudi progutaju bukvalno sve kao najmanji zalovi. Znaš, i uloga medija jeste u tome da kreira svest ljudi, samo što je, nažalost, kao i mnoge druge stvari, u mnogome zloupotrebljena. Ja... Iskreno da ti kažem, kada bih bilo kakav medijski uticaj imao, a nastojim da, zahvaljujući toj društvenoj mreži, imam, naravno da bih sve radio drugačije, da bih sve učinio drugačije, samo što, naravno, ko sam ja da bilo šta mogu tu da menjam. Uvek su tu neki veći interesi, da li politički, da li finansijski ili nešto tome slično, tako da sam ja samo mali čovjek u celoj toj priči koga pritom ti financije i bilo šta materijalno ne interesuju. Ali eto, imam prosto svoj kutak, imam svoju akademiju koja je, da kažem, pustila, ajde, 2-3 hiljade ljudi sigurno, kojima sam ja, eto, u neko vreme bio trener, kojima sam sigurno preneo neku kvalitetnu poruku i koje sam ja sigurno naučio nečemu što vrede da znaju. A kako ti reaguješ kad ti dođu u klinici i puste ti, pa ima ih, puste ti muziku koju slušaju? Ima ih zaista ono potpuno neverovatnih i nekako sam se već i navikao da mi neće doći ni sa čim normalnim, i sa tim ludim muzikama, i sa tim ludim mislima, i sa, znaš, mnogo su čudni, ali su mi mnogo interesantni zato što svakog dana i ja naučim nešto novo od njih. Kažu ljudi da kad ne znaš šta će biti u modi, posmatraj klince od 14-15 godina i zapravo će ti oni biti putokaz budućnosti. Tako ja dosta gledam njih, gledam njihovo ponašanje i naravno nikada ja to ne radim previše agresivno. Znaš, dođe sa tim ludačkim pesmom, vidim ja šta njih loži, vidim ja šta njih radi. Ali ih ja prvo pustim i onda ih propustim kroz svoje, da kažem, mentalno sito
i onda ih polako, zavisi od njih koliko uspem da ih zainteresujem. Nekoga uspem praktično doživotno da zainteresujem i dugo tu da ostane, a nekoga relativno kratko, ali onoga koga uspem da privolim da tu ostane duži vremenski period, verujem mi da će izaći na neko kvalitetno čovjek. Ovaj, jel ti se dešavalo, mislim, kako je, ako moj, ako ti je trade secret, tajna, neka poslovna, kako ti od dečaka koji ti dođe sa Bela Hadid napraviš normalno čovjek? Ma vidi, ja i nemam pret, ja ti se kunem, ja ne znam tu muziku novu, ja gotovo i da ne slušam, ja je znam, ona ulazi u uši, a negde se konstantno nešto dešava, ali ja nemam pojma. Eto, jedino od tih pevača novih, ove nove generacije, to se zove generacija Z, ako se ne varam. Mislim da se tako zove, da, ta nova generacija pevača. Da, posle. Da, da. Jedino znam je to Vojaža i ne znam ništa. Iskreno, ima sad ovaj što sam ga spominjao relativno skoro, odnosno pre neki dan kad sam ga spominjao u tom obraćanju povodom nekih stvari koje se dešavale na svjetskom prvenstvu MMA, onaj sa belom maskom, kako se zove, ono, meni je, on je to, Devito, eto, mislim, meni je to potpuno godilo. Što je najgore, oni se i na njega loži, on ima neke pesme, ne znam, veruj mi ni jednu njegovu pesmu, ali onda mi dođu, kažu, pa kako ne znaš, i sad krenu da mi prepevavaju tu pesmu, ja, pa čekaj, ja sam to čuo negde, ja znam tu pesmu, ta pesma uluzi još, naravno, ispiru mozak i meni tim pesmama, što je najgore, se imaju neki pevljiv ritam, imaju neki dobar ritam, nešto što ulazi u uši, nešto što te tera da slušaš ponovo, znaš. E sad, kad jedan takav klinac dođe sa ispranim mozgom zbog ovih reality programa, zbog takve muzike i svega, kažem ti, nikada ja to ne radim previše agresivno, samo ih pustim, gledam ih i onda kreće da radi. Ja imam nešto što se zove motivaciona motka. To je jedna motka drvena, koja služi za njihovo vaspitanje na jedan poseban način. To smo sad skoro u nekom live-u smejali smo se, ovaj jedan momak koji isto se bavi tim nekim novinarskim poslom, novi u tom poslu i radi nešto što je vezano za MMA, i on je upalio onako live na Instagramu i gomila ljudi gledala i ono, crkavali su od smeha kako ja njih zapravo vaspitam i kažem, Harry Potter ima svoj čarobni onaj štapić, a Icko ima svoju čarobnu motivacijnu motku. I onda ih ono motkom, znaš, kad prave neke gluposti, kad se ono zajebavaju na treningu. Sad pazi, postoje momenti kada se rade neke vrlo ozbiljne stvari i plašim se da se ne povredi. I onda pored njih stojim tom motkom i kada dođem tom motkom, i to je uvek ono, znači gleda sa strane šta ću ja da uradim, onda mora čuti, mora da radi. Ja kažem, vidi, ova motivacijona motka će te mnogo toga naučiti, a tvoji roditelji će mi jednog dana zbog ove motke biti zahvalni. Ti znaš, prema njima više niko ne sme ništa da uradi u školi, ako im povisiš to, oni već mogu da te tuže, da te prijave. Ja kažem, ovde vlada potpuni apsolutizam trenera Icka i moraš prihvatiš ova pravila da bi sutra bio bolji čovjek. Jasne. I uglavnom prihvataju ta pravila, malo se šalimo, malo smo ozbiljni, i kažem ti, kroz taj neki ritam nepretarano agresivnog i ponašanja i svega, jer pazi, kogod dođe sa nekim agresivnim namerama, već na prvom sparingu skapira da nije dobrodošao, i već na prvom sparingu skapira da mu bilo kakva vrsta agresije tu neće proći. Znaš, to je ono što je moja prednost. U školi to nije moguće, ali kod nas u borilačkom svetu svako onaj ko nosi tu vrstu agresije koja je, ajde da kažem, neprimerena ni vremenu, ni momentu, neće dobro proći. Znaš, neće ga prihvatiti ni ti klinci, mislim, sad mi imamo preko 300 članova. Znaš, da kažem, od toga sigurno jedno 250 su rekreativci. Ali ovih 50-ak su ljudi ili ozbiljni rekreativci ili ljudi koji se već takmiče. Svi oni koji imaju tu vrstu agresije požele da dođu na sparing, a onda se dešava ono što treba da se dogodi, znaš, kad dobiju po tamburi, što se kaže, onda neke stvari shvate na malo drugačiji način. Nažalost, nama u društvu to nedostaje. Nekada kada su i učitelji bili stroži i kada su mogli zapravo da budu takvi, kada su mogli da ih vaspitaju u neku ćušku i nešto, to je sve prolazilo na jedan potpuno drugačiji način i oni su bili mnogo mirniji. Danas kada ti njima daš neverovatna prava, mislim, ti detetu daš koje je potpuno nesvesno sveta oko sebe, daš mu ogromna prava, može napraviti ozbiljnu glupost, može reka prijavi svoje roditelje za neku vrstu nasilja, meni je to potpuno ono neverovatno. E sad, iz tog razloga ja uvek tražim taj neki balans i iskreno ti kažem, od mene uvek odlaze ljudi zadovoljni, samo što mi nedostaje te strogosti u našem društvu da bi ta deca bili kvalitetniji ljudi. Znaš, kaže, nemojte ih tući zašto ih mrzite, tucite ih zato što ih volite da bi sutra bili bolji. Ne u smislu zlostavljanja i ne znam ja toga, ali
u smislu strogosti, strogih stavova, povišenog tona i prosto da, da istrajete u tome da ne pravite gluposti, znaš, da ne krenu nekom stramputicom. Danas život i ovo društvo nude toliko mogućnosti tim klincima, zato se mi pitamo zbog čega oni uopšte da ostanu na putu nečeg normalnog, kad već koliko danas može toliko pravaca da izabere koji će njemu biti interesantniji, a svaki od tih pravaca će biti potpuno pogrešan. Eto, nema toga danas, a možda je to zato što smo malo odstupili od nekih istorijskih vrednosti. Znamo da u antičkim vremenima, pa u Kini do nedavno, pa u nekim zemljama, u Dagestanu i dan danas, borilačke veštine su sastavni deo osnovnog obrazovanja. Jesu, da. I veruj mi, gde god uopšte ta vrsta borbe, borenja, je, ajde da kažem, utkana u neki društveni sistem koji ima veze sa vaspitanjem, podizanjem i usmeravanjem tih mladih, veruj mi da su oni potpuno drugačiji. Kažem, negde, koliko mi je poznato, čak i u Francuskoj ima kao neki od predmeta judo u srednjim školama, gde god to postoji i gde god ti njega obavezuješ da ode i uči nešto o borilačkoj kulturi, veruj mi, borilačka kultura je jako ozbiljan sistem za vaspitanje tih mladih. Znaš, nema tu popusta, nema tu propusta, neće ti niko oprostiti da napraviš neku glupost. Znaš, za to se sledi ozbiljna kazna. Ta ozbiljna kazna je zapravo ozbiljna lekcija, a ta ozbiljna lekcija sutra tebe čini bolje. Da, Dagestan je vrlo specifičan sada zbog MMA sporta i zbog načina koji su Dagestanci, pre svega Habib Nurmagomedov i cela ta njegova družina, koji su promovisali MMA sport u svetu, i zapravo ne MMA sport, nego i sopstvenu kulturu koja je zapravo počiva na borenju. Oni su svi ili ratnici ili borci. Ratnici, kako kažem, idu u vojsku, policiju ili takve državne strukture, a sa druge strane, ako ne idu tamo, onda moraju da budu borci. Čak mi je neko rekao sad relativno skoro, koji je bio u Dagestanu, da ukoliko neko od njih se ne bavi borilačkim sportom, da ne stiče pravo ni da se oženi. To je sad neko običajno pravo, naravno ne govorimo o nečemu što je deo državnog sistema Rusije, nego govorimo o nekom običajnom pravu da ćete praktično ismejati to društvo, ta sredina, ukoliko nisi borac, ukoliko se ne baviš nekim borilačkim sportom, čak ti neće dati pravo i mogućnost da se oženiš. Oni su tamo, koliko znam, i nekako plemenski orijentisani, i ima tu mnogo dijalekata u samom Dagestanu da se i oni sami med sobom ne razumeju, ali sve ono što ih prožima i sve ono što ih povezuje je zapravo ta borilačka kultura. Kako jesi imao priliku nekad da vidiš, svi ljudi koji vide kako Dagestanci treniraju nekako su oduševljeni? A nije to samo pitanje života, to je opšte životnih uslova, sredine, znaš, oni žive na tim planinama, ti... Evo sad banalan primer, ajde da kažemo da vežemo za sport sa nekog, ajde da kažemo naučnog aspekta. Kaže, tebi su potrebna izuzetno jaka stopala jer ti ona drže celu posturu. Ta jaka stopala su ti potrebna da bi mnoge stvari u MMA sportu, aj, pokušavam nekako da objasnim nešto što je vrlo ozbiljno, ali ću pokušati da objasnim na način da će ljudi moći da razume. Ta jaka stopala su ti jako potrebna za sve ono što ti je potrebno u borilačkom sportu, kontrola, kretanje, udaranje itd. Od njih kreće sve. Kada pogledaš Dagestancu, on ima ekstremno jaka stopala. Znaš zašto? Ovako svi moraju da idu. To su sve nagibi, to su stepenice, to su planine gde se oni penju, gde silaz. Već sama prirodna sredina njih pravi da budu snažni u samom startu. Znaš, jer njemu nema da izađe da pretrči i ode u školu. Taj mora da pretrči 10 km po snegu, ledu i ne znam ja čemu da bi došao do škole. Pa već sama ta činjenica mu možda ne daje mogućnosti da razmišlja o raznoraznim glupostima, što vi klinci danas razmišljaju, aha, sedi, ne znam što se s ovom razmišlja, onda upali, ne znam, ja tamo neki Instagram, TikTok, gleda kakve gluposti izazove, pa napravi neku glupost. Taj nema vremena o tome da razmišlja. Znaš, njemu je izazov samo da dođe do škole, da se vrati nazad. Kaže, i najveći procenat samoubistava je tamo gde ljudi imaju previše vremena da razmišljaju o životu. Tamo gde nemaju, tamo gde nemaju vremena o tome da razmišljaju, gde je i sam život napravljen tako da moraju da se bore svakog dana, neće tamo, tamo se rađaju najkvalitetniji i najjači ljudi. Sad, možemo pričati o kulturi, možemo pričati možda o neobrazovanosti tih ljudi, ali ukoliko oni reše da se otisnu u svet i ukoliko reše da se obrazuju, oni će to sve raditi na potpuno drugačiji način, sa mnogo više upornosti i strajnosti, nego ovi ljudi koji su naučeni da im sve bude dato na tacni.
Mada je bilo nekih ljudi iz kultura kojima je dato sve na tasnik, pa su bili veliki borci, ali ajde da konačno dođemo do tog pitanja glavnog, da li je se MMA sport, svetski MMA sport, evo recimo UFC, da li se pretvorio u reality program? Nažalost da, nažalost da. Dolazi novi pravac tog sporta, jer pazi, ne treba zaboraviti da smo mi za relativno kratak vremenski period prošli put od jedne, kažem, prilično obskurne discipline koja nikome nije bila jasna i koji su svi mislili da je samo borba bez pravila, što u suštini u početku jeste bila, do toga da sve praktično standardizujemo i od ovoga napravimo jedan od najpopularnijih sportovima, svakako najbrže rastući sport na planeti. Od pre 10 godina u Americi ili svim ozbiljnijim državama u kojima je MMA sport zastupljen, više se ne postavlja pitanje da li to jeste ili nije sport. To je jedna ozbiljna sportska disciplina koja je dobila svako moguće priznanje od svih naučnih ustanova u tom svetu, najpre u Americi, i više se to ne postavlja kao pitanje. Kao da je ljudima postalo dosadno da sve to vreme provode tako da ljudi ubeđuju da je to sport, više to ne mora niko da radi. I sada smo došli do onoga da kada postane dosadno, da moramo ljudima da ponudimo nešto potpuno drugo, nešto im nije dosadno. Ljudima nikada nije dosadno da gledaju da se neko svađa, da se neko sukobljava, da gledaju krv, da gledaju nešto što je, ajde kažem, surovo. I zapravo su te stranice hronike, crne hronike, onog najcrnijeg, najinteresantnijeg ljudima za gledanje. Upravo to se dešava trenutno u MMA sportu, ljudi više žele da gledaju te sukobe, intrige, šta se tu desilo, ko je kome šta rekao, ko je šta uradio, ko se sa kim zakačio. I nažalost, sve te stvari moraju do te mere da se fabrikuju, da ti možeš da vidiš čoveka koji apsolutno ne misli ništa što izgovara, a da zapravo to radi na jednoj konferenciji za štampu ili za sve vreme promocije tog meča. Zato je recimo Marko izuzetno dobar. Ti imaš ljude koji jednostavno nisu takvi, ne mogu to da rade. Znaš, jednostavno su sportisti, kada daj pusti me, ne mogu to da radim, ću se bavim sportom. I onda ti dođe organizacija i kaže, nema problema, bavi se ti sportom, ali nećeš dobiti napad na šampionsku titulu, neću nikada da ti dajem povoljne uslove, nikada ti neću obezbediti materijalne uslove da ti možeš od toga da živiš, da budeš zadovoljan, ti ćeš jednostavno biti borac, pa sad, budi ti borac narednih 10, 15, 20 godina i može da se desi da nikada ne dođeš da kažem, tih prvih pet, ili da nikada ne dođeš do tog nivoa da dobiješ priznanje kao jedan vrhunski borac. Tebe će priznati simpatizeri sporta, tebe će priznati zajednica, tebe će priznati mnogi ljudi, ali te organizacije nikada neće priznati i nikada ti neće dati mogućnost da upadneš u taj najuži krug ljudi koji se bore za tu šampionsku titulu. Nažalost, u našem sportu je tako i u tom pravcu ide. Ja kažem sad, sposobnost ljudi da se prilagođavaju je zapravo vrlo ozbiljna sposobnost. Ja smatram to jednom od najvećih vrlina čovekovih, pošto neke stvari ne možemo da promenimo, tu definitivno ne možemo da promenimo, ukoliko smo dovoljno sposobni da se tome prilagodimo, kao što sam se ja preko TikToka prilagodio da se obraćam tim mladima, jer nažalost da sedim u četiri zide i da ćutim, niko me ne bi čuo, čak i da pričam i da vrištim, neće da me čuje. Pa tako i mi moramo tome da se prilagođujemo. To su pravila biznisa i to su neke nove tendencije koje mi moramo da zajašamo, što se kaže, da bismo bili u toku. Koja je mera toga? Ima li to meru? Da, nažalost, mislim da više i nema meru. Evo, šta misliš, na primer, to je mene baš oduševilo, u najnegativnijem smislu. Dana White je napravio, sad, mislim, ja to stvarno, ako se neko ko se bavi tim sportom, neka se ne uvredi, ali sport u kome čovek ošamari čoveka i ono moje vraća. Sam znao šta hoćeš da pitaš i kažeš, mislim, katastrofa, ali upravo to ti govorim, to donosi novac. Donosi neku vrstu popularnosti, donosi nešto, ne znam, u materijalnom smislu uvek donosi neki novac i uvek je posredi taj novac, znači da je najverovatnije onašao i osetio da će mu to doneti mnogo novca i video si kako su oni praktično naprave ozbiljen spektakl od toga, tu su sudije, tu čeka neko kada ga ovaj opali, kada ga ošamari, da li će da padne, pa to su naši, iz svih mogućih uglova se snima, naprave bukvalno ozbiljen jedan teatar i Hollywood od šamaranje. Meni je to jezivo, znaš, meni je to užasno, ali opet sa druge strane, neko i na taj način zarađuje, znaš. Mislim, i to je, da kažem, neki pošten posao da čovjek radi, može da izabere nešto mnogo gore od toga. Da, ljudi danas kao da su malo izgubili te,
taj moralni kompas. A da li se to desilo zato što svi po tako veliku cenu su spremni da plate popularnost ili što su po tako veliku cenu spremni da plate novac? Nije to pitanje da su oni spremni da plate tu cenu, nego je stvar u tome da je medijska slika napravljena tako da oni misle da je to okej i da im se daje mogućnost da na taj način zarade. Znaš, evo, ajde sad mi, ja sam na TikTok okačio jedan ozbiljan video u kome sam pokrenuo temu, nije baš imao nešto preterano pregleda, ali je, ajde da kažem, došao do nekih 10-12 hiljada ljudi, gde govorimo o tome da prosto sa zapada mi usvajamo određeni sistem vrednosti koji se meni ni najmanje ne sviđa. I sad, ajde da kažem, danas i sklonom ka istom polu, čak i da ne znaš to koji si pol, sve smo mi to prihvatili pod određenim izgovorima slobode. Ja slobodu apsolutno poštujem i prihvatam i sve mi je to okej. I onda dođeš i kažeš, šta se dešava sa prostitutkama? Šta se dešava sa starletama? Šta se dešava sa njima? Pazi, mi mnogo veće, recimo, društvene probleme imamo od toga, ali se ovo smatra nečim nemoralnim, nečim nepoštenim, nečim nezakonitim, a ja imam utisak da to nije možda tako ni strašno. U mnogim državama je čak i legalizovano. Međutim, gde nastaje problem? Problem nastaje kada ti se to agresivno medijski servira i kada ti neko kaže radi ovo, ma možeš ovako da zaradiš, ma skroz je okej da ovako radiš. Jer pazi, da je medijska slika kreirana, da je dobro da budeš sportista i da mi u medijima promovišemo sport, zdrav način života, da ne promovišemo, ne znam ja, farmu, te parove, reality i tako dalje, da ne promovišemo taj način mogućnosti da se zaradi i pritom da ti ne dajemo mogućnost da tako zaradiš. Ne bi ovaj svet tako ni funkcionisao. Ne bi klinci polazili za time. Ali ako ti se daje mogućnost da na taj način, relativno lak način, neko može napravi budalo od sebe, neko može lepo da izgleda i može sebe da plasira. Ako ti neko na taj način daje mogućnost da zaradiš, pa znaš, ja onda mogu i da razumem te ljude zbog čega to rade. Znaš, ti možda nećeš razumeti mene, kaže, vidi onu budalu, tamo on se u četiri zida, lomi se ceo dan tamo sa onim klincima, jedva i da zaradi, bila korona, jedva smo zarađivali za život, jedva prežive smo mi koji smo u borlačkom svetu. Ti mu kažeš, ali sa druge strane imaš nekoga ko to zaradi na relativno jednostavan način, unaučavajući da li svoj izgled, telo i neku sposobnost koju možda i ja imam ili neko drugi, ali jednostavno nemam u glavi da to prelomim, da mogu na taj način da zaradim. Jednostavno, u moje vreme to nije tako bilo. Slika ovog grada, ovog Beograda, ja sam poreklom iz Beograda, svi moji do pradeda i prababa su iz Beograda. Nije takvo vreme bilo, naravno, ja ga i ne pamtim tako, nisam u tom vremenu ni vaspitani. U moje vreme su važila neka drugačija pravila i neke druge vrednosti su bile. Ja sad pokušavam da vaspitam tu decu u tim manirima i po tim pravilima, ali definitivno to nije moguće. Ja moram da nalazim šablone, da nekako ta pravila i uopšte, da kažem, te manire i te vrednosti na njih prenesem na neki način koji je njima prijemčiv i koji mi je interesantan, da kažem, u ovom sveopštem društvenom ludilu. Neki kažu da je ta sprega i onako prilično dvosmerna. Da mediji ne kreiraju javno mnjenje, nego javno mnjenje kreira medije. Mediji se i svi algoritmi medijski funkcionišu po ključnim rečima, odnosno po onome što ljudi najviše traže. Da, ono što najviše traže, to najviše i dobijaju. Apsolutno, ali kažem ti, neko je prethodno morao ljudima da kaže da nešto postoji. Znaš, neko je morao da kaže, postoji reality program Farma parovi. Znači, nije čovek mogao da izmisli to i nije mogao da googla Farma parovi reality, nego su mediji morali to da kreiraju da bi oni sutra kroz takvo neko ludilo mogli da kreiraju još gomilu tih nekih misli, ludila i reči, da bi čovek kasnije googlao, onda kasnije prepozne, aha, traže ovo, daj onda to. Sve to bila platforma da se ispita što se kaže ljudski mozak, ljudsko ponašanje, se kaže u Kini kako su gradili puteve. Kaže, pusti čoveka, nek ide negde nekim svojim putem, da vidim kako će da ide, gde. Aha, ide tuda, aj tu put. Međutim, kako je vreme prolazilo, onda su krenuli polako da ih usmeravaju. Kaže, ma ne bi bilo dobro da bude tu put, aj napravimo ovde barikadu da on skrene na levo. I onda su krenuli da ga usmeravaju, ne ideš tim prirodnim putem kojim bi išao, znači koji bi ti je najjednostavniji bio, nego kažu, aj napravi ovde neku petlju, zavrnije da bi su mogli da
pokrenemo privredu. I tako ti ide. Znaš, nije to daleko od toga da je to pitanje ljudskog mozga i daleko od toga da nama nešto samo od sebe padne na pamet. Naša pamet je, nažalost, kreirana negde tamo u nečoj kuhinji, nekih bogatih, ajde, ne znam ja, da li Amerikanaca, da li, ajde, oni su najuticajniji, ali sasvim sve jedno nekih gospodara sveta, da ne idemo sad u tu temu, ne volim ni te teorije zavere, mozak mi pukne od tih teorija zavere, ali svakako da ima neke stvari koje su više nego očigledne i koje utiču na ljudski mozak na način na koji se meni apsolutno ne sviđa. Mnogo ljudi danas reši čak i da se pokupi ovde iz grada u selo i zbog zagađenosti, ne samo ove fizičke zagađenosti, nego i zbog uopšte mentalne zagađenosti. Kada vidimo tu dostupnost, jeli, kako menja određene generacije, ti sigurno primećuješ da u tom periodu prelaznom, kad čovjek puni između 17 i 18 godina, postaje polako čovjek, kreće polako da razmišlja o ozbiljnijim stvarima i onda veruje u prvo što čuje. Pa to je baš taj moment, kažem ti, koji je meni ključan da oni budu tu u sali. Jer ja sam davno radio jedan projekat resocijalizacije maloletnih prestupnika kroz borilačke sportove i baš sam govorio o tome na nekoliko tribina koliko je važno da u tom ključnom periodu oni budu sa nekom osobom kojim je autoritet i kojim život predstavlja kroz neke stvari koje su njima vrlo interesantne. Naš agresivnog momka kada ubaciš u salu i kada mu, ajde da kažem, utičeš na svest na taj način što mu kažeš, to ne valja, to nije dobro, uradio ovako i tako dalje i tako dalje, ali kroz nešto što je njemu vrlo interesantno, možeš definitivno pozitivno da utičeš na njegovu svest. Sa druge strane, ukoliko u tom ključnom periodu ne budu u pravom društvu, ono što kaže kad su kod te pogrešnog društva, poprimaju odlike tog društva i mogu da naprave gomilu gluposti koja na kraju Bog otac se može da ispravi. Na ovo pitanje mi molim te odgovori sledeće, onoliko ozbiljno koliko misliš da treba. Gde bi danas bio Marko Bojković da nije došao kod tebe? Pa Marko Bojković bi verovatno bio negde u nekom jendeku. Pa, dosta sam naravno uticao na njegov život, on je jedno vrlo hiperaktivno dete, vidiš i sam koliko je on hiperaktivan, koliko se on ne smiruje, ali ima naravno tu harizmu, ima nešto što je vrlo pozitivno i nešto što će kasnije verovatno moći da meni pomogne da vaspitam mnoge ljude u toj sali. Imajući njega kao primer, vodeći njega kao njegov drugi otac i baš u tom periodu koji je baš senzitivan period kada je moglo da krene i negde na neku drugu stranu, sreće u nesreći je bilo da je imao mene da ga usmeravam. Ono što je vrlo pozitivno kod njega jeste da i te gluposti koje je pravio i to neko ludilo koje je imao nije bilo tako ozbiljno jer je došao iz jedne male sredine i bez nešto previše mogućnosti, pre svega materijalnih mogućnosti, tako da je on zapravo gledao da preživljava i on je jedan od onih koji nije imao vremena da se bavi koje kakvim glupostima, pa tek kada je došao u Beograd bio je suočan sa jednom potpuno novom sredinom. I srećom u toj sredini imao mene da ga usmerim. Nikada nije pravio nikakve neke velike gluposti i uvek je bio željan tog sporta i on je od onih najmlađih dana bukvalno govorio svima da će on biti neki svetski šampion. Naravno, svi su se smejali, svi su ono kao, ma daj bre, klinac bre, sjaši više. Ono, naš je po ceo dan i trenirao i maltretirao ljude da treniraju sa njim, da se biju tamo. Jer je, kažem ti, u tih najmlađih dana on govorio da će biti svetski šampion. I sad, kako vreme prolazi, očigledno da ga svi vrlo ozbiljno doživljavaju u tom svetu i pored toga što nekada zna da se dobro našali i da zabavi publiku, jer i to je neka strana njegovog karaktera koja nama pomaže u ovom sportu. Pa mislim da će daleko dogurati, verujem da će daleko dogurati i sreće što smo se sreli na tom putu. Ja sam imao sreće da njega sretnem i sa njim radim, jer su njegovi dometi veliki, a sa druge strane on je mene imao sreće da sretne i da ja njega usmerim u periodu kada dosta znamo o sportu. Mnogi ljudi kažu, baš ajde da povežem onu po ono što si ispričao malo pre ovo sad, mnogi ljudi kažu kao, dečko, znaš, ti pričaš u UFC-u, meni obećao lično pola miliona dolara od prve borbe. To mi je lično obećao. Ne, 50.000, izvini. Da, 50.000. Od prve borbe neće moći toliko zaraditi. Mislim, pazi,
kako vreme prolazi i šta on radi... Ne, ne, od title meča je rekao. Da. Od title meča mi je obećao pare. Od toga, da, definitivno. A onda se sjetio da je mnogo ljudi rekao, pa kao, ali dobro, karta, vrati. Da. Kao, nemam vrši. Pa eto, da je sreće da UFC dođe u Beograd i da se to dogodi da neki meč za šampionski pojas bude baš ne, u Beogradu. Ne, ali vidi se da on, po tome što mi je rekao, da, vidi on je se toliko da, uveren vidi da... Vidi se da on toliko uveren da on već računa da li će moći da mi, da mi isplati. Njega ni vidi, ni ten ga neće skrenuti sa to. Ovaj, ali samim tim što on to priča svuda, on ne da ispada, kako mnogi kažu, ej, imaš tri borbe, još si klinac, znaš, kakav UFC, da je on možda napravio prvi korak time, samim time što to priča. Da, on to, a ljudi ne znaju, on to priča od 10. godine. Ne priča on to od juče, od kad je neko mogao da ga vidi tu pred kamerama i negde na nekoj društvenoj mreži. On to priča čovjek od 10. godine, ma ja mislim i ranije. Ma njegova majka mi govori da je on stalno govori, ja ću biti šampion, ja ću biti šampion, hoće da se bije, hoće da trenira borilački sport. Znači, bukvalno od detinjstva on govori to. Mislim da danas ljudi već doživljavaju njega vrlo ozbiljno ili znatno ozbiljniji da shvataju. Naročito oni ljudi koji su u ovom sportu kapiraju da više nije totalni šarlatan, da nije budala koja priča koje kakve gluposti, već da sve te stvari opravda tamo na nekom borilištu i sad kada se bude vratio, tek će da bude totalno ludilo. Ja znam kako ide i ljudi mnogi ne znaju i dalje nisu svesni i dalje sumnjaju, ali veruj mi da te sumnje ćemo mi relativno brzo da ovako, samo da ih preškrabam i onda će verovati da je ozbiljno. A kako ti rešavaš taj problem? Evo, videli smo u milion filmova, ne samo u ovim novim serijama domaćim je to novo, ali inače u milionima filmova se to dešava, ovaj, da trener mora da... Pogotovo je trener borilačkih veština, mora da se suoči sa situacijom, da njegov štićenik, odnosno momak koji trenira kod njega u klubu, dođe u sukob sa nekim momkom koji iz neke druge priče. Na svu sreću, mi gotovo da nemamo takve situacije. Ja iskreno ti kažem, za 5 godina koliko sam ja MMA trener, toliko je malo takvih situacija bilo, da gotovo ne mogu ni da se setim nečega što bi bilo vredno pomena. Obično su to bili neki klinci koji su već došli iz tog sveta, pa onda upoznali mene i pravilo u sali i bilo im je jasno da ukoliko se tako budu ponašali, kažem ti, ukoliko budu imali neprimerenu vrstu agresije, da će da lete iz te sale. Pa onda ako se to i dešavalo i ako sam ih izbacio, više o njihovim životima ne znam apsolutno ništa. Tako da je to jako malo. Sad Marka Bojković je da pita što se toliko retko deša, to su sporadični slučaji koje on može da iskendla, da se ne desi, da ne eskalira, da ne dođe do nečeg ozbiljnijeg, ali jako, jako malo je tih situacija i ne isključujem i jednu opciju da neki od njih to kriju od mene i šta znam, a da do mene uvek sve dopre, pa kažem ti, jako malo ima tih situacija, barem kada su ti momci u pitanju. Nisu oni agresivni, znaš, oni se što ima agresivno ostaje tu u sali. Agresivni su mnogi drugi, a na svu sreću kad vidiš ove moje sa slomljenim ušima i znaš onako malo agresivnijeg izgleda, to je već neki signal da je to čovjek koga bi trebalo da se kloniš. A ovaj, da li se desilo da oni, neko od njih posluša te pesme koje slušaju i da pokuša da se bavi, ne znam, prodajom droge? Pa imao sam ja dosta takvih slučaja. Bilo je dosta tih ljudi koji prošlo kroz moju salu, koji su kasnije, moram priznati, nisu se ozbiljnije bavili tim sportom, ali se dešavalo da se nađu u sali, da budu tu nekih mesec, dva i da saznamo tamo negde nekoga da se nešto dogodilo, je došao neki sukob sa zakonom i nešto tome slično, ali u njihovim životima više ne znam ništa. I zato ti kažem, o onim ljudima koji su tu ostajali duže, praktično te stvari se nisu ni dešavale, ali su ovo praktično sporadični slučajevi da su se, eto, kažem ti, pojavili u sali sa nekim pogrešnim namerama, pobudama, ali možda i nije to bila ni pogrešna namera ni pobuda, nego jednostavno stici okolnosti da je želeo da se bavi nekim borilačkim sportom, možda i sam nesvesno tražio neki izlaz iz mnogih životnih problema, našao se tu i dešavalo se. Jeste, svak, ne mogu da kažem da se to nije dešavalo. Jesi morao da intervenišeš, da zabraniš? Ne. Nikada ne intervenišem, znači svima njima kažem da kada se dogodi takva situacija da dođu u sukob sa zakonom, da bih ja eventualno morao da intervenišem, da je to kraj svakog našeg odnosa. I svi to vrlo dobro znaju da ukoliko budu napravili neku glupost i da ozbiljnije dođu u sukob sa zakonom, da su samo završili apsolutno. Na što je meni jasno pravilo i tu nemam uopšte, veruj mi, tu ne postoji nikakav, ne postoji gram popustljivosti.
to je kraj. Znači, to mi je crvena linija, ukoliko dođe ozbiljnije sukob sa zakonom, da ga neko napadne pa da se obrani i tako dalje, to može da se desi, to mi je razumljivo. Iako ti kažem, jako je malo takvih slučaja da ne mogu sada ni da se setim neke anegdote koje bi bila interesantna ovde da ispričam, ali ako bi ozbiljnije došao sukob sa zakonom, svi oni znaju da su odmah sa mnom završili. Ali konkretno Marko je isto imao onu situaciju sa, koja je javno bila, na primjer, sa faraonom onim kad je... Pa dobro, to je sve situacija koja je onako prilično i kreirana i dovedeno je do tog nekog momenta, nije tu bilo nekog nasilja da ti kažeš sada da je bilo totalno spontano, nego je tu već, znaš, i ti vidiš na TikToku već ljudi su svesni toga da kada ulaze u određene vrste sukoba, tih prozivanja, tih TikTok fajtova, oni već ulaze sa namerom da to neće biti ništa previše ozbiljno, nego ispituju određene granice, skupljaju, ne znam ja, pratioce, podižu sebi rejting i gledanost na neki način koji, ajde kažem, da li se nekome sviđa ili ne sviđa, meni se baš i ne sviđa, ali nisu to ozbiljni sukobi, pa nije tu ništa, na kraju su oni došli u salu, odradili taj jedan sparing, naravno da je ovaj momak skapirao da vidi, ne postoji apsolutno nikakva mogućnost da on parira nekom koji je ozbiljan borac, što je opet sa druge strane i nama dobra reklama da ljudi shvate šta mi to radimo, koliko to ozbiljno radimo i koliko mi nekada kontrolišemo situaciju, jer je vrlo bitno da ti budeš dovoljno sposoban, jak, svestan i mentalno i fizički, da ti određenu situaciju možeš u potpunosti da iskontrolišeš, da ona ne eskalira, da ne dođe do neke teške povrede, da nekoga smiriš, da ga, ono što mi kažemo, žargonski spakuješ, i da ne dođe do neke eskalacije koja može završiti nekom teškom telesnom povredom ili, da ne kažem, nekom smrću. I zato je to još jedna od stvari koju ja spominjem kao vrlo pozitivno, koju možeš da naučiš na borima, to je da vladaš. Da vladaš situacijom koja može da bude od blago neprijatne do veoma neprijatne. Jesi li gledao možda slučajno prvi na Balkanu ikad duel između, mislim na YouTube-u na Balkanu, prvi ikad duel između Aikido majstora i Jeleva Brca? Nisam, ne. Ne, pogledaj, ja sam to napravio sa Toškijetom i Dušanom Đakićem, da se pohvalim. Aha. Ali eto, i ta je, tema veoma, veoma interesantna. Pa, znaš kako, ja da ti kažem, meni to nije interesantna tema, ja nikada ne bih ni seo, pravo ti kažem, da raspravljam na tu temu, jer bih na taj način praktično dao neku vrstu legitimiteta i priznanja tom čoveku koji se bavi tom sferom. Ne mogu da kažem da to nema određenih pozitivnih strana, ali je problem u tome što oni, zapravo taj sport predstavljaju na način da ti kažu da ti, zahvaljujući znanju koje stičeš u Aikidu, možeš da vladaš situacijom, ali ne možeš, to je upravo ovo što sam ti rekao. Ne možeš vladati situacijom, to nije sport, niti ima bilo kakvu takmičarsku istoriju, niti ima bilo kakav takmičarski naboj, sve je tu apsolutno izrežirano, a život je mnogo složeniji od bilo koje situacije koje ti ja možemo da zamislimo. Međutim, fizička spremnost i sve ono što mi radimo ti daju mogućnost da u takvoj situaciji odreaguješ na pravi način i da tu situaciju kontroliš. Neke aikido ili bilo kakve veštine, da kažem, ako ih tako možemo nazvati u najširem smislu, mada opet, kada govorim na taj način, opet im dajem neku vrstu legitimiteta, te veštine jednostavno mogu da te dovedu u totalnu zabludu koja nekada može skupo da te košta. Sad ne znam šta je bila tačno rasprava, ali kažem ti, ja ne želim uopšte jednom čoveku koji je u aikidu ili u bilo čemu, tome slično što nema neku takmičarsku istoriju ili bilo šta što bi bilo realno moguće dovesti u vezu sa ozbiljnim sportskim disciplinama, ne mogu u tome da učestvujem. Znači, to je meni gubljenje vremena i uopšte promašen pravac. Što se mene tiče, ali kažem ti, neko je to prosto smatrao da bi trebalo, ako je Đaki smatrao da treba, apsolutno to poštujem i meni je to okej, jer možda je i to jedan od načina da eto, Đakić je jako popularan, ja ga jako cenim i poštujem, mi smo dobri drugari, bio sam i trener, i moguće da je i to jedan od načina da do klinaca dopre makar nešto što ne bi trebalo da predstavlja zabavu. Dobro, Đakić se ne slaže baš s tim po nekoliko osnova, sa istočničkim borilačkim veštinama, ne samo kao MMA borac. Rekao bih da nam je verovatno, dobro, sa te strane, što se same religije tiče, tu apsolutno nikakve stavove nemam, ali verovatno da bismo se složili oko samog, ajde da kažem, tog fizičkog pristupa i mogućnosti koje jedna veština
pruža, verovatno bismo se Đakić i ja složili. Mislim, zanimljivo je, složio se, na kraju su se svi složili da Aikido ne, nije kao za realnu upotrebu. Složio se i taj čovjek koji je zastupao stavove Aikido. Da, on je rekao da Aikido ne služi za to, već je to budo već, mislim, pogledajte intervju. Da. Šta je sa Duletom? Meni je, mogu ti reći, uvijek mi je zanimljivo s njima dvojicom kad radim intervju, uvijek je neko zezanje. Sad su bile, to sam isto teo da organizujem da budu oni i Vanja i Biljana u isto vreme, jer je to tek show program. A Vanja i Biljana su ko? One dve devojke, 10 i Ali. Ne znam. Nemam predstave. Mislim, devojke s TikToka isto su popularne i taman svaka... Imaju neku sposobnost, ili imaju nešto... Šta rade? Zbog čega su... Pa imaju tu, napravile su taj trend 10 je Ali. I to je stvarno bio jedan od najjačih trendova ikad u zemlji. Ništa ne razumem, ali ajde. Dobro, ne... Imam 42 godine, tako da neka mi ne zamere. Nebitno, uglavnom to će isto možda se desi i njih dve da budu sa Duletom i Maretom. Sa Maretom neće sigurno, ja ću mu zabraniti, pošto mi već miriše na neku totalno ludilu i glupost, tako da sa Maretom neće, ali sa Duletom možda i hoće. Pa nije, to ste, ne bi pričalo bi se o tako nekim muško-ženskim odnosima. Šta je s Duletom? Pa ništa, Dule je tu trenira. Sada se spremamo za neki meč, veoma je aktivan na TikToku i ja ga zovem pola čovjek, pola live. I ono što je interesantno, on je očigledno ubao neki pravac, mnogo ljudi mi govori sa strane da im je veoma, veoma interesantno to što radi i čak ljudi za koje nikada ne bih ni pomislio da to može da im bude interesantno. Dule se onda našali, kažem, a sve su to moji fanovi. A, znaš kako, ja sam tu surovo realan jer ja mu kažem, vidi Dule, sve to mene apsolutno ne zanima. Kao što sam i godinama unazad govorio Marku. Tvoja sposobnost da nekoga animiraš na društvenim mrežama je meni potpuno nebitna ukoliko ti ne možeš meni da daš ono što je suština. A to je dobra borba. Ukoliko u sportskom smislu ne možeš da postigneš ono što će te kasnije odrediti kao ličnost i zbog čega će te ljudi pamtiti. Jer svaka društvena mreža je nešto što je prolazno i sve to što radimo tamo je toliko prolazno i banalno da, veruj mi, koliko danas će izaći nešto novo, sutra ponovo novo i ono što je bilo danas, za 10 dana će ljudi već zaboraviti. Ali ljudi koji nešto naprave veliko u sportu će zauvek ostati u sećanjima svih ljudi koji su to pratili. A možda i mnogo šire. Često se dešava jedan problem kod klinaca, baš mladih. Taj problem imam ja u familiji, pozdrav za Todora, burazer od tetke mi je fenomenalni, on baš talentovan, ali ne verujem da će da se bavi MMA sportom zbog majke. Pa ja se suočavam sa takvim problemima, znaš, imam dosta situacija gde pokušavam roditeljima da objasnim da nije strašno ako neko ima modricu. Evo, ovim putem pozdravljam Viktora Jankovića i njegovu majku, koja me stalno zove i kritikuje za određene stvari koje radim sa Viktorom, kada vidi neku modricu, kada vidi nešto se pojavilo, kada mu dajem neki vitamin ili nešto, i onda ja uvek postavim kontrapitanje, je li bilo okej to što je bio na Zlatiboru i napio se? Da li je bilo okej to što je izašao na taj splav i napio se? Da li su takve stvari u redu i da li bi roditelji želili, da li mi je prihvatljivo da radi takve stvari, ali sa druge strane im nije prihvatljivo da ima neku modricu na licu od nekog sparinga ili da popije neki vitamin ili nešto što mu ja dajem. Ja se suočavam sa tim kao jednim ozbiljnim problemom i da sada kažem već fenomenom, da ljudi nisu svesni koliko zapravo ja njima štitim decu. Znaš, oni gledaju jao samo da ga neko ne udari, ne povredi. Ako ga život bude udario, to možda ostane modrica do kraja života. Znači, to može ostane ožilja koju niko nikada neće ispraviti, ni izbrisati, ni nešto tome slično. Ja mu neću dati nikad u životu da napravi nikakvu glupost, on to vrlo dobro zna. Onog momenta kada je došao u moju salu, mnogo je postao, recimo, ozbiljnije ako govorimo konkretno Viktoru. I nikada mu neću dozvoliti da napravi ništa što ovo društvo neće smatrati prihvatljivim i normalnim. Koji je to? Kako ga zovu? Snimam si sad sa nadimcima tvojih... Jao, da, Viktora zovemo menadžero. Viktora zovem menadžer zato što ima sa tom nekom svojom ekipom iznajmljuje neke splavove
ne znam koje splavaju, ne bih sada ni reklamirao jer nešto nemam baš posebno mišljenje o tome, ali on vrlo sposoban da okupi neku ekipu ljudi, da napravi jednu veliku žurku, da od toga zaradi nešto što posle ulaže u sport. On je jako mlad, ima 17 godina, sada će napuniti 18 godina i za te klinačke žurke je onako vrlo sposoban da, da napravi novac. Meni se njegova ta sposobnost sviđa. I skroz mi je to ok, zato što ok, nije on neko ko voli da popije, nije neko ko voli da radi neke stvari, naravno da mu se to dešavalo, ali kada te stvari radi, radi vrlo ozbiljno, što meni pokazuje jednu drugu vrstu sposobnosti, a to je sposobnost prilagođavanja, sposobnost da tako mlad nešto zaradi i u krajnjem slučaju, onog momenta kada bude mogao da zarađuje eventualno od ovog sporta, ja se nadam da više neće morati da organizuje žurke po splavovima. On mi je menadžero, ali imam, da, imam ih mnogo, znači to su, jer oni su međusobno krenuli da se sprdaju i da daju jedni drugima nadimke. I sad, nekome od njih sam ja davao nadimak, ali su neki ono sami spontano dobili. Sad smo imali ovog Šaćirija, jo kako sam se ja smeo kad sam vidio, oni njemu govore ono kao, e Šaćiri, vidimo se. Gledam, što ga zovete Šaćiri? Kaže, pogledaj ga bre, isti Šaćiri. Kako sam se ja smeo, odmah sam snimio TikTok Šaćiri. Onda ne znam, ja došao Steva. Steva mi je bio ljubavnik zato što je imao nekih ljubavnih problema sa tu nekom devojčicom i sale. To smo svi doživljavali, proživljavali njegove ljubavne probleme i ludila. I rekao sam mu da ću ga spomenuti u emisiji. Na kraju se Steva, naš ljubavnik, zaljubio toliko da nije znao gde će, nije znao šta će, pa su morali svi zajedno da učestvujemo u rešavanju svih njegovih ljubavnih problema koje smo, nadam se, rešili i nadam se da se više neće ponavljati, ali kako je emocijama najteže upravljati, tako nisam baš uveren u to, ali nadam se da je eto ova jedna lekcija na njega uticala pozitivno. Naravno, njegovi roditelji ne mogu time da se bave, mnogo se više bavimo mi i mnogo više mi možemo da mu pomognemo, jer će se on preotvoriti nama, meni kao treneru, njima kao drugarima i onda možemo u tome da mu pomognemo. Imali smo Gregora, smejem se ja, Gregora sam zezao da voli da dune onu nargilu, znaš, se rekao, vidi, ti si narkoman, nargila je čista narkomanija, unosiš u sebi i tako dalje. Kažem, a ne, mi pućkamo onu neku vodenu paru i neku glupost, našalim se ja, kažem, vidi, i to je uvod u narkomaniju, nešto što mi se ne sviđa. Onda naravno doživio ozbiljne kritike zbog toga. Onda sam imao MMA pekara, to koga sam, kako sam se smejao sa njim, vidim jednog debelog momka koji je došao u akademiju, vidi, to je hiperaktivan, kao Kung Fu Panda, on nestaje. Znači, on je radio po 2-3 treninga, skače, sve, pitam njega, šta ti radiš, čime se baviš? A, kaže, moji imaju neki lanas pekara, nešto ono. Kaže, tvoji imaju lanas pekara, kaže, da, ali ne daj mi da ulazim tamo. Mislim, ja kad sam ga vidio, ima 140 kila, jasno mi je. Loše utičeš na posao, verovatno pojedeš te sirovine, tako da ne mogu da dobro prođe ako si ti u bilo koji od tih pekara. Kaže, studira gastronomiju, onda smo napravili neku šalnu tiktu, isto prođe, ne znam koliko, desetine hiljada i 100 hiljada pregleda i tako dalje. Onda dođe neki koji je mesar, onda, ne znam ja, ima vrlo interesantnih priča, sad spremamo baš da snimimo jednog iz Kaluđerice, bit će jako interesantna priča. Imaće nadimak, ali neću da ga najavljam da bi mogao da prođe na TikToku malo bolje. Važi, važi. To ćemo možda i da izvestimo, bi dobro bilo. Da, da. Te, šta miš ovim freak fightovima. Marko stalno ima ideje, konstantno i mene zove, kad se čujemo, onda bar ima 2-3 ideje šta bi volao novo da radi, pa, neke ideje ima. Šta miš ovim freak fightovima, tipa ovo kad se biju dva influencera ili dva Paul Logan i te fore? U početku nisam bio za to, nije mi se sviđalo, međutim kasnije moram priznati da sam promenio mišljenje. Jedan takav projekat sam i pokušao da napravim sa ljudima koji su poznati tiktokeri, međutim došao je do nekog nesporazuma i na kraju tog projekta ništa nije bilo. Možda će oni nešto od toga napraviti, možda ne bi bilo loše da od toga nešto naprave. Iskreno ti kažem, ja sam nekako tu vrlo sebičan i vrlo mi se ne sviđa da takvi ljudi budu promoteri našeg sporta i da neko po tim ljudima prepoznaje naš sport. To mi se ne sviđa. Voleo bih da naš sport bude poznat i da ga promovišu pravi sportisti, nebitno iz koje sportske grane, ali da se mnogo više pamti
i da se mnogo više promoviše, zato što je, ne znam, nija tamo neki Zlatan Ibrahimović rekao ili neki Novak Đoković krenuo da radi brazilsku džiu-džicu, ili je tamo neki, ne znam, nija košarkaš krenuo da radi MMA. Baš je Štimac bio kod mene košarkaš na nekoliko treninga, meni je on bio fascinantan, mnogo mi je bio interesantan i volio bi da takvi ljudi zapravo budu neko ko promoviše to našu sportsku disciplinu. Ne TikTokeri, jer mislim da oni kroz to zapravo pokušavaju da dođu do određene koristi, a da zapravo korist nije nekako na našu stranu. Evo, ja sam imao sad tu situaciju, to moram da spomenem iskreno, i vrlo sam ljut na naš MMA savez kojeg sam ja deo. Snimio sam taj jedan video, obratio sam se i MMA savezu i našoj javnosti, svim ljudima koji su napravili ozbiljne propuste po meni vezano za to. Dogodio se jedan istorijski moment za naš MMA sport, za našu državu, a to je da smo bili organizatori svjetskog prvenstva u MMA sportu. I onda se dogodilo nešto što je meni jako, jako teško palo i nešto me mnogo pogodilo, to je da su zapravo glavni promoteri svetskog prvenstva i svega onoga što se dešavalo bili TikTokeri, ma razni influenceri, pevači, i taj sa belom fantomkom, razumeš, koji je sedeo tu u prvim redovima, ja se zgražavam toga, ja ne sedim u tim prvim redovima nikad. Zato što su prvi redovi zapravo namenjeni sklapanju poslova. Ja sedim u onim posljednjim redovima gde se sanjaju snovi. Ti klinci sanjaju velike snove, znaš, da postanu poznati u smislu da ti iz prvih redova krenu da ih poštuju, da krenu da ih, znaš, zovu, da ih cimaju i da u njihovim životima nešto zavisi od tih klinaca iz posljednjih redova iz mraka. Ja uvek sedim u tim redovima i ti redovi me uvek podsjećaju zbog čega sam krenuo na ovaj put. Promoteri ovog svjetskog prvenstva, ljudi koji su sedeli u prvom redu, su bili zapravo ljudi koji ne pripadaju u ovom svetu, koji nemaju blage veze s vezom. Taj sa belom fantomkom, šta on zna o MMA sportu i zašto je njemu uopšte pripalo mesto da sedi u prvom redu? Ok, ja razumem ako je on bio neki promoter, nadam se samo da mu niko ništa nije platio, jer ako mu je platio, veruj mi, ubiću se. Znači, onda ću tek da popizdim. Ako me neko nešto platio da promoviše MMA sport, jer ako je, a vidi, vrlo verovatno da jeste, jer i oni sami ne dolaze tek tako, ne dolaze za džabe, već i oni sami uvek očekuju neku korist od svega toga. I vrlo sam besan zbog toga što se to tako dogodilo. Mi koji smo u ovom sportu od samog početka, a mnogi su i deo saveza, mnogi su gradili ovaj sport, mnogi su vukli ovaj sport na svojim plećima kada je bilo veoma teško i kada čak nije ni bio priznat od naše države, pa smo morali da se snalazimo, da se organizuju raznorazna takmičenja, tim ljudima niko nije odao priznanje. Neću sada da pominjem te ljude ponaosob, evo recimo spomenuli smo Đakića, ali ne vidim da je neko njega pozvao da mu uruči neku vrstu priznanja zbog promocije ovog sporta, a on je mnogo doprineo tome. Mnogi treneri, mnogi ljudi koji su taj savez vodili, recimo taj sekretar Petar Tungus sa kojim sam se u posljednje vreme dopisivo kontaktirao, koji je nosio taj savjez, koji ima svaki podatak koji ti je bitan za taj sport, nikoga nije spomenuo, nikomu se za to nije zahvalio itd. Kaže, revolucija jede svoju decu, a očigledno da se to nama dogodilo, samo što se meni to veoma, veoma ne sviđa, jer ako, pazi, ti na najvećim paradama vojnim, u prvim redovima, uvek vidiš one starce koji su svedoci nekih vremena, nekih ratova, neke epohe, koja je zapravo bila temelj ovih kuća koje mi danas imamo. Ako ti u prvim redovima nemaš te ljude, po meni si promašio temu. Šta god, kako god uradio, kakva god organizacija bila, šta god bilo, ti si promašio temu. To se nama dogodilo, ja sam zbog toga uvređen, povređen, kako da ti kažem, ali možda nisam ni uvređen i povređen, ne znam, osjećanja su mi pomešana, jednostavno sam ozbiljno razočaran što se neko takvih stvari nije setio. Ja sam čestitao svim ljudima koji su učestvovali, ali zaista učestvovali, znači borcima, borkinjama, trenerima, selektoru, znaš, to su bili ljudi koji su tamo ostavili i kosti, i meso, i krvi, suze i znoj, i snove, i ideale, i sve ono što su imali, istresli su tamo na tim borilištima. Ja se tim ljudima klanjam do poda, ali ovim ljudima koji su bili u pozadini, koji su učestvovali u organizaciji, neki su mi veoma i bliski, imam ozbiljne zamerke i prosto te stvari niko, ali niko od ovih ljudi koji su sve ove godine unazad nosili taj sport na svojim plećima, neće oprostiti. A na njihovu žalost, mnoge stvari će od tih ljudi u budućnosti zavisiti.
Zato meni to mnogo teško pada i mnogo mi je teško da uopšte prihvatim to kao činjenicu. I mnoge stvari na kraju neće ispasti kako treba i to je uprljalo jedan istorijski moment koji je trebalo da bude zapravo mobilizacija svega ovde što je bilo nekada da bismo i svetu mogli da se predstavimo na pravi način, što očigledno jesmo uradili, ali i sa druge strane da zapravo odamo priznanje onim ljudima koji su bili temelj ovog sporta svih ovih godina. Veoma su zanimljive situacije ovi takozvani prankovi kad te to je malo... Nemoj se ljutiti, ali namešta ovaj deluje ponekad. Vidi, to se kaže, znaš ono kad mi neko pošalje snimlje snimanje, pošalje nešto fake, druže, pa sve je fake. Da. Znači ti kad već snimaš nešto za TikTok ili nešto, jedino što nije fake to su snimci onih nesreća, nezgoda. To jedino nije fake i to su snimci sa nadzornih kamera ili ako je neko u tom trenutku nešto se vidi da nije fake. Brate mili, ti kad upališ kameru, ovo sada je već negde nekako izrežirano, naravno. I to što ne treba spominjati, to je ko kad bi rekao, e, dan je, pa jeste dan, sija sunce, e, sija svetlo, pa sija svetlo, šta, mislim, ne razumem. Znači, sve te stvari koje mi radimo, ajde da kažemo, u određenoj meri su izrežirane. Nije sve, ima nekad kad mi ono, stane na život sa nekim glupostima, znaš, kad me iznenadi, dva, tri puta me jeste sjebao, znači, ono, stvarno, to moram da priznam. Ali kažem ti, znaš, mi dosta pričam o tome, a ja ću tebe da ja sve vreme očekujem nešto, kao ni inspektor Kluzo, ne znam da li ljudi pamte taj film stari inspektor Kluzo, što ima onog nekog svog pomoćnika koje, koga tera da ga svaki put iznenadi, da bi on bio sve vreme spreman, da bi bio na oprezu, da ovo da ono, e, tako i ovaj meni, stalno me tera, drži mi tenziju da slučajno nekad ne bi zaspao, drži mi živac, razumeš, na određenom nivou da ne bih, zaspao, da mi ne bi pala koncentracija. Naravno, ima tu negde i neki dogovor, ima tu svega i svačega, ali ima i baš nekada me, ovaj, onako stvarno me uhvati u raskoraku da mi iznenadi. Sa onom ludom tetovažom me šokirao, znači kad sam vidio onu tetovažu, kad se nisam šlogirao, pa su onda ljudi govorili da je fake, da ovo, da ono, je sad ono što je on uradio, on je dao ovome da snima, razumeš, ja sam držao neke fokusere, došao mi pod nekim uglom, da ne vidim, znači ja kad sam video onu tetovažu, jer sad pazi, mi svi non stop nešto snimamo. Kaži, molim te, zbog gledalaca, šta je bilo na tetovaži koji možda nisu imali prilike da vide? Gde neke kosturske glave, neka čuda, grobovi, neke katastrofe, ja kažem, bre, čoveče, ti satanista, bre, ti u sekti, čoveče. Ovo ja kažem, bre, ti si u sekti, a da ne znaš da si u sekti, obično ljudi ne znaju da su u sekti. I onda je nastalo ono kao show totalni, znaš, ono vezano za to. I ovaj, i tu me baš uhvatio, posle sam ja video, znaš, da ono, znaš, ukačim ja u nekom trenutku, znaš, ono, da je to. Ali veruj mi to, ono, kakav je čovječe, ti to nalepnica. Delovalo mi je da je nalep nekako je bilo obojeno, pa je valjda krenulo da mu se onako ljušti i delovalo mi je stvarno kao da mu je nalepnica. Budale, i onda je došao pre neki dan, ono, sa onom ofarbanom kosom, jebote, kad sam ga video, znači, kad se nisam šlogirao, ja. I sad on je tamo sa njima, sprema se, pa ugao pod kojim ja Denisu nešto objašnjavam vezano za taktiku, nešto spremamo. Brate mi, on ulazi sa onom ofarbanom plavom kosom, jebote, ka našta ti ličiš, čoveče, ovo je jezivo. Tako da ima neki stvari, ali vidi, u krajnjem slučaju se to izrežiramo. Svi mi jedni drugima pravimo neke smicalice i ne znam ja šta. E, kad smo kod toga, kako reaguješ i šta misliš o ovim MMA reality showovima? Sad se sprema novi reality, MMA reality show kod nas, već je bio onaj put do paklenog ringa, ima jedan moj omiljeni o kome bih posle pričao, ali svuda, svuda postoje ti MMA kao reality. Dobro je to, dobro je to forma promocije našeg sporta, jer upoznaje život tih boraca, oni ostaju tamo u toj nekoj sredini, u nekim kućama, u nekim kampovima, ostaju i onda vidiš stvarno ozbiljne muke kroz koje oni prolaze. Najveći problem je što dosta ima negativnih komentara na način na koji se neko bori, kako je odradio ovaj meč, kako je odradio onaj meč i sve te stvari meni smetaju strašno. Znači, jer ja znam kroz šta ti ljudi prolaze. Znači, ne znam, u posljednje vreme ima dosta negativnih komentara, ne znam, na Vasu, pa ne znam, Ilke sada ima ozbiljne mečeve, Joker. Znači, mene ti komentari, kako ti kažem, i ne pogađaju me, zašto znam da budale pišu te komentare koje nemaju blage veze s vezom, ali opet znam da, znaš, dođe neko ko zna kroz šta ti ljudi prolaze pa kaže pa ovo je loše, pa ovo je loše, pa ovo, pa, znaš, aj ćuti.
Znaš, nije nikakav problem, imaš svoje mišljenje, znaš, iznesi ga, ali nemoj ga meni iznositi, znaš, zašto ja znam, brate mili, ti ljudi prolaze kroz muke, mnogo je tu povreda, mnogo je tu odricanje, mnogo je tu žrtvovanje, tu praktično čovjek sprži celo svoje telo, žrtvuje celog sebe, žrtvuje svoju porodicu, žrtvuje svoj život da bi nešto postigao i nekada postigne, nekada ne postigne, pa nemoš tako postati svjetski šampion. A što je najgore i da postane svjetski šampion ako izgubi, oni će njega pljuvati. Znaš. Mm-hmm. Sada, da li je to deo neke naše kulture, da li je to negde drugačije, ja iskreno da ti kažem, ne znam, nisam se time toliko bavio, ali ovo što se kod nas dešava, kažem ti, sa jedne strane nije baš da me pogađa, ali sa druge strane me nekada iznervira. Moj omiljeni možda MMA reality show je onaj Bully Beatdown. Mislim da je taj koncept... Fantazija, da. Da je taj koncept stvarno odličan sa onim Mayhem Millerom. Odličan, odličan. Jer ja sam baš, kad sam radio taj projekat, sad se vraćam na onaj, uzeo sam primer tog reality showa kao nešto što bi moglo da bude jako dobro, gde bi eventualno sud mogao da kroz određenu vaspitnu meru prosto njega natera da u tako nečemu učestvuje, što bi moglo da bude javna promocija tih nasilnika kroz neku vrstu sportske discipline, odnosno kako oni prolaze sa tom nekontrolisanom agresijom, sa nekim ko tu situaciju potpuno drugačije može da kontroliš. Svako od tih sileđija, svako od tih ljudi koji je svoju snagu upotrebio i primenio u onom momentu kada ne bi trebalo, odnosno prema nekome ko je slabiji, je meni jeziva. Ja nikada nisam mogao da nađem bilo kakvu vrstu opravdanja da neko jači ugrožava i maltretira nekog slabijeg. Mogao bih da razumem ukoliko taj slabiji uradi nešto što je stvarno totalno neprihvatljivo sa stanovišta bilo kakve vrste društvenih normi, ali u svakom drugom smislu ne. Taj projekat je meni fantazija. I to kada bi nekako moglo da se izgura ovde kroz neku vrstu ozbiljnog, sistemski podržanog projekta, mislim da bi moglo da donese ozbiljnu korist u smislu vaspitanja i promocije kako sporta, tako i one druge strane u vaspitnom smislu da vide kako prolaze te sileće. Uh-huh. I koliko je to neprihvatljivo i na koji način mogu da budu kažnjeni i osramoćeni. Samo što ovde je možda malo manja sredina, pa ne bismo mogli da nađemo prosto dovoljno ljudi za tako projekat. Ne, nije, mogli bismo mi da nađemo i tekako ljudi za tako nešto, nego je problem u tome što naše društvo nije dovoljno zrelo da bi jedan takav projekat moglo da prihvati. To je bukvalno na ivici nož. Američko društvo u sistemu takvom kakav imaju, sa bezbroj alternativnih sankcija, te alternativne sankcije su stvari sve ono što nije zatvor. Jer zatvor je najgora moguća opcija, naročito za klinice. A čekaj, misliš da su tu buli u toj emisiji sudski naterani na to ljudi? Ne znam kako funkcioniše taj sistem, iskreno da ti kažem, ali vlasti moraju sa tim da se slože. A pošto američki sudovi imaju ogroman sistem alternativnih sankcija, gde on može da te obaveže u smislu nekog društveno korisnog rada da bukvalno šta god ti pada na pamet. Mm. Znači, sudija ima tu slobodu i mogućnost da ti organizuje... Da ne znam šta uradiš, da te javno sramoti, da odeš tamo da uradiš. Imaju jedan jako dobar, ne znam da li je reality, ali je u smislu vaspitanja mladih, ne znam da li si to gledao. Beyond Scared Straight. Kada ga pošalju u zatvor. Da. I kada ga, ja ne znam kako se zove. Beyond Scared Straight se zove. Pošalju ga u zatvor da ga oni maltretiraju. Naravno, nema tu fizičkog maltretiranja, nego ono, pretnji, vrištanja, pravljenja frke, drame. Ostave ga 24 sata u zatvoru da vide kako će završiti ukoliko bude nastavio tim putem. To ti je nešto što je sistemski podržano i sa čim sud mora da se složi u nekoj formi, kakva god, da li direktno da mu izriča tu vrstu sankcije. Ali kažem ti, to ti je alternativna sankcija. Alternativna sankcija je sve ono što nije zatvor. I veruj mi, zatvor je i najgora moguća. Kad dođe do zatvora, veruj mi, zatvora retko ko izađe neokrnjen mentalno, znaš, a naročito kad su ti mladi, mogu da izgube kompas, znaš, sad taj strah od zatvora u smislu neke generalne prevencije, da, ali kada već dođu u zatvor, šta sa njima u tom senzitivnom periodu može da se dogodi, to sve ti Bog zna. Bitna stvar, eto, ajde malo da proširimo ovu temu. Kod nas, na primer, kad kažemo reality, misli se na zadrugu, parove, ovo što se sve dešava u zadruzi, parove, da, ovo tamo. Da, da. U američkom društvu za svaki segment života imamo po jedan reality. Da. Kad ljudi odu kod lekara, imamo reality.
Korisno je to. Imamo reality kad odeš kod psihijatra, ono Dr. Phil, imamo tako, reality, tako. Judge Judy, ne plaćaju se troškovi, oni snimaju stvarno tako. Ne, ne, ja apsolutno, meni je to vrlo pozitivno, reality koji prikazuje neku oblast života i koji nastoji da promoviše nešto što možda predstavlja ili vrednost ili koji je namenjen nekim, nekoj vrsti edukacije tih ljudi, meni je to stvarno fantastična stvar. Ne sviđaju mi se Farma, Parovi i to, čak i Dule imao ponudu da uđe u stalno Farma, Parovi, Zadruga. Da, imao je neku ponudu da uđe. Ja bih izbacio iz kluba. Da je... Ne, ne, ne bi, čak smo pričali vezano za to, zato što vidi, on je u teškoj finansijskoj situaciji. Pružila mu se mogućnost da materializuje ono što je uradio na TikToku. I onda smo došli do te priče da li da uđe u Zadrugu, da li ne. I on je stvarno imao ponudu, znači na stolu koja je bila dosta dobra, međutim on je odlučio da izabere sportski put. Ja sam mu rekao, vidi, ja ako odlučiš to zato što znam koliko ti je trenutno teška situacija u životu, ja bih se složio sa tim, ali da ako je moguće da to uslovimo ulaskom na neki kraći vremenski period, da on naravno ne izgubi dušu tamo, da mi nastane ko Lepi Mića, onaj, razumeš, video sam Lepi Mića, ja to vidim na TikToku kad mi iskoči taj čovjek, je 15 godina u realitiju, ja ne znam šta. Pazi, Kristijan je mnogo profitirao od realitija, to moram priznati, znaš, mnogi ljudi ga ne priznaju, pričaju mnogo pogrdnih reči o njemu, nakon toga da laže, da ne laže, nebitno, ne ulazim sad u to. Ali čovjek napravio, znaš, ozbiljan biznis i pravo ti kažem, on radi nešto što nije u bilo kakvom nesaglasju sa nekim zakonom ili nešto. Čovjek imao mnogo sukoba sa zakonom, mnogo je problema imao i šta ja znam, na kraju je, znaš, taj Kristijan postao neko ko je deo ovog društva, neko ko želi da ga vidi, može neku poruku da prenese, može nešto pozitivno da uradi i kaže, a ljudi koji su imali tako životno iskustvo, ko zna koliko toga dobrog mogu da urade, da kažu, prikažu, pokažu i tako dalje. Tako da recimo on je napravio ozbiljno dobar posao i u tom nekom kontekstu moram priznati da Dule je mogao da profitira, međutim on je odlučio da u celu tu priču ne ulazi, da mu se to ne sviđa i da jednostavno želi da nastavi ovim spartanskim putem, pa kut puklo da puklo. Tako da ja to poštujem kao njegovu odluku, ali kažem ti, ne bih se naljutio da je odlučio da uđe na 2-3 mjeseca, ukoliko je tako nešto moguće. Ajde malo da se vratimo na ove realne stvari. Kako ocenjuješ učešće naših boraca na ovom svetskom prvenstvu, pogotovo na dve najgledanije borbe, Ilketovu i Stošića? Ja sam se iskreno nadao pobedama obojice. Znam da je Darko imao jako, jako opasnog protivnika. Taj Dagestanac inače i šampion Brave-a i čovek koji pretenduje da postane jedno ozbiljno lice u MMA svetu. Koliko znam, planira se da ode u UFC. Kažu da će odmah biti u prvih 10. Vrlo interesantno kako je Darko otvorio taj meč. Toliko sam, iskreno ti kažem, bio srećan i u jednom momentu izgovaram... Pa ako ovako nastavi, rekao, Dare je dobio prvu rundu fantazije, i kako sam to izgovorio, ovaj mu zavuča aperkat i nokautirak. Mnogo mi je krivo zbog toga, svim srcem sam navijao za njega. Sa druge strane, Joker, ja sam Joker i trenirao, imam jako lepo mišljenje o njemu, imali smo jako lepu saradnju i danas smo u jako korektnim odnosima, svim srcem naravno sam bio uz njega. Mislio sam da će mnogo lakše završiti ovaj meč, međutim, Poljak koga je imao za protivnika je izuzetno tvrd, nezgodan, istiran, kaže, najgori ti je protivnik onaj koji nikad neće da odustane. To se upravo njemu dogodilo, imao je taj peh čak da je slomio ruku u prvoj rundi i onda je morao ostatak meča da onako, što se kaže, u skladu sa tim ratničkim duhom u kakvom je i vaspitan i kako trenira, morao je da ga privede kraju. On je ostvario pobedu i na svu sreću ta pobeda je, da kažem, osvetlila obraz našem MMA sportu, zato što je to bio najveći borilački spektakl u profesionalnoj sferi koji je održan u našoj državi. Drago mi je što je pobedio, bilo je nešto malo priče, neki kontroverzni oko te odluke i svega, ne bih nikakav... Podeljena odluka. Pa da, ne bih ja nešto preterano pridavao značaj tome, ono što...
će ostati zabeleženo jeste da je on ostvario tu pobedu uz sve probleme koje je imao. Ja sam ga sreo 10-12 dana pre meča i baš smo pričali, rekao mi je da je bio baš ozbiljno bolestan i da strahuje baš za kardio kako će izdržati, ali je smatrao da će nekako u improvizaciji sve to proći onako kako je zamislio u taktičkom smislu. Međutim, eto, dogodilo se to da taj meč ode na 3 runde, da tu bude i vamo i tamo i da Poljak na kraju uzme tu treću rundu, da bude onako dosta dominantan u toj trećoj rundi, ali kako da ti kažem, uvijek se dešava da nešto ne krene po planu, pa se tako i njemu desilo. Bitno je samo kakav je ishod, to je njegova pobjeda. Tako da ja sam zbog toga veoma srećan i prosto, znaš, svaka dalja priča vezano za bilo šta što se tog meča tiče meni apsolutno prestaje i ne želim ni da komentarišem. Ponovo Ilke iz vedra neba high kickom izlače, skoro da, usmrtio ono specijal, protivnika. Da. Kako se ovaj digo, neverovatno. To je, ja kažem, to ti je kao da ima onaj mozak koji neko pali i gasi na prekidač. Ono, pap, upali, ugasi. On ga je ugasio, ovaj su upalio i tako dalje. I neverovatno šta je taj Poljak sve izdržao, pitanje ko bi to mogao da izdrži, to je sve leglo i selo onako kako se samo poželiti može. Mislim, publika je već mislila u trenutku kraj, međutim ne, ovaj čovjek se diže, ko da ništa nije bilo, znači kažem ti, kao da ga je neko upalio, ugasio i nastavlja kao da ništa nije bilo. Mislim, ti vidiš da je on čovjek praktično nokautiran, međutim on se tom brzinom vrati, da je to neverovatno. Ima takvih ljudi, izuzetno čvrst, nezgodan borac. Mnogi ljudi su mislili da je to neko ko nije uopšte ni zaslužio da tu bude, mislili su kao, ma to će mu biti lak protivnik, to će biti neki štelovan meč i te gluposti koje pričaju. Međutim, sada su valjda ljudi videli da tu uopšte nije bilo pitanje izbora protivnika, nego je izabran neko ko ima jako dobar skori, ko je jako dobar tvrdi, ko će biti stvarno neko ko će zajedno sa Ilkitom pružiti ono što je publika žela da vidi. Jedan ozbiljno krvav meč. I težak meč i ozbiljan ispit za Ilkita, u kome je naravno on pobedio nas u našu sreću. Šta je sa ostalima, često zanemarivanima? Na koga konkretno misliš? Pa mislim generalno na ovaj našu scenu, na recimo ženski MMA koji je kod nas dosta slabo razvijen. Nažalost, nema ga nigde, nije na nekom nivou na kom mi mislimo eventualno da jeste. Samo je stvar u tome gde postoji više mogućnosti. U Americi postoji mnogo više mogućnosti, postoji mnogo više organizacije i mogućnosti da se te devojke plasiraju tamo. Ja često ističem taj estetski moment u MMA sportu ili uopšte u borilačkom sportu, gde jako lepa devojka može jako dobro da prođe ukoliko kvalitetno i radi, ukoliko pruža kvalitetne partije i ukoliko se svidi i dopadne publici. Imamo tu Rondu Rousey koja je u jednom trenutku bila najpoznatija verovatno ličnost MMA sveta, jedna vrlo simpatična Amerikanka džudiskinja koja je napravila totalni show i MMA sport digla na jedan viši nivo zajedno sa Conorom McGregorom. Meni je recimo relativno skoro u salu došla jedna jako lepa devojčica, da kažem 16 godina, od koje sam mislio da će možda biti nešto, međutim, znaš kako, dosta oni lako odustaju. Znaš, ona je došla, malo je radila, trenirala, malo par sparinga odradila, jedna mala navijačica, i ja sam mislio da ima taj karakter, da ima to ludilo u sebi. Ono, stalo mi je govorilo, ja sam ti kao Bojković, ja ću ti biti kao Bojković, ja kažem, ti ćeš meni doneti mnogo više od Bojkovića, ako sa tom harizmom i izgledom možeš da napraviš isto što i on. Međutim, naravno, nije lako biti Bojković. Svi misle da je to tako jednostavno, da je to, dođeš kao ono, ovaj, polomi celo telo za 3 godine, spržio telo, imao gomilo operacije, ne znam nije šta, vidi, nijednog momenta mu nije palo na pamete da odustane, a ovi posle prvog jačak sparinga odustane. Mislim, ja sam to mnogo puta video i zato govorim ljudima, aj nemoj da silimo ništa, aj polako, ma ne, nema, ja ću, ma ja mogu. I na kraju obično to završi odustankom. Ili često povredom. Šta je pa, s tim? Pa nije tu samo pitanje povrede, znaš, imaš tu istrošenost tela, imaš umor, imaš zamor, imaš to da neko ne želi da trpi batine, nađe izlaz tamo negde na nekom drugom mestu. Ja zato govorim, o sportu uspevaju samo oni koji nemaju ni jedan jedini drugi izlaz. Oni imaju MMA tunel, brate mili, on samo ima tamo svetlost na kraju tunela i ka tome mora da ide. Vamo nazad nema ništa. Vamo pustoš, i svako onaj ko je spalio sve za sobom i nije ostavio nikakve tragove da može nečemu da se vrati i da ima neku drugu opciju, taj uspeva. Takav ti je Bojković.
Znaš, a ovi što ima, znaš, lepa devojka ima mnogo, mnogo mogućnosti u životu što bi morala da se bije. Znaš, njoj ako nešto najde kao teško, ima ona 10 drugih opcija koje može da radi u životu da mnogo lakše zaradi nego recimo ja Marko Bojković. Ili a, neko ko se tim sportom profesionalno bavi. Ali mnogi MMA boraci imaju, ajde da se tako malo vulgarnije izrazim, ne vulgarnije, nego ružnije, ili ring ili ritopek. Pa vidi, to je sad sve stvar perspektive, kažem ti, ako je neko postavio stvari na taj način da ili će da pogine ili će da uspe, ja ti kažem, on će uspeti. Znaš, jer takvi ljudi ne odustaju. Da, mislim, međutim, kriminal je... Kriminal a, u tom smislu, a ne, da. Ja, odnosno, obezbeđenje, a gde je obezbeđenje, gde nešto treba da se manje, obezbeđuje, tu ima manje, i... Sve manje toga na svu sreću, jer postoji mogućnost ipak da se kroz ovaj sport zaradi, da se to materializuje, naravno, ako nešto vrediš, ali da, mnogi od njih su ranije završavali u tim kriminalnim sferama zato što imaju neku sposobnost koja je svakako potrebna svakome. U tom, da ga zaštiti, da bude tu uz njega, da pogine za njega, da ovo da ono, pa smo bili svedoci mnogi nemilih scena u kojoj su bili umešani MMA borci, ali opet ti kažem, niko ko se ozbiljno bavi ovim sportom i napravio neki rezultat, nećeš ga videti na stranicama žute štampe, da puni naš ono crnu hroniku nekim glupostima. Znači, obično vidiš kao poznati MMA borac, po čemu je poznat? Onda vidiš da je on radio dva meča, jedan izgubio, jedan pobedio, po čemu je to poznat? Po čemu je to poznata ličnost, po čemu je to poznat, ali jednostavno ta fraza, poznati MMA borac, poznati bokser, poznati borac i tako dalje, znaš, samo kad počneš tu rečenicu, time onako privlači ljude da slušaju iz nekog razloga, ne znam, ja to ti opet, ono se vratim na početak, ono ispiranje mozga, zašto je neko nekada napisao poznati borac, i onda odjednom ti kao, aha, evo sad i mene povuče da pročitam, da vidim koji je to poznati borac, i obično vidim da nije poznat ni po čemu, barem ne u sferi borenja. Mm-hmm. Ali da, definitivno, znaš, mislim, ti ovde stičeš jednu vrstu mogućnosti koju kasnije možda materializuješ na toj strani. Ja ti kažem, svako onaj ko je na taj način krenuo i ko je rešio ili pokušao da to materializuje, to svi oni znaju sa mnom, automatski završava. Trale TKD, takozvan čuveni ovaj TikToker, je bio ovde s Kristijanom Glubovićem. I, sa Kristijanom je da, bio? Da, zajedno, i trebalo je da organizuju tako neku organizaciju koja bi se bavila tim, jeli, freak fightovima, mečevima između glumaca. Kažem ti, to je bio projekat koji sam inicijalno ja sa Straletom razrađivao, pa onda je došao do nekog razilaženja u svemu tome i ne znam šta su dalje oni napravili. Strale organizovao onaj MMA meč protiv... Ono gde se on tukao, ona MMA meč protiv onog momka Brazilca. Čekaj, to misliš na ovom sada što je bilo u ringu, ovo što je bilo tamo u Hrvatskoj? Jel za to misliš? Da, ili... da. A da, ne znam, ja koliko znam, nije organizovao to on, nego ne, pardon, nije organizovao, ali je učestvovao u tome, a on želeo je tako nešto da organizuje sam. A jeste, on je dolazio kod mene, ja sam ga trenirao, ja znam da su njegove ambicije bile da se oproba u tome, da vidimo, da napravimo nešto, da bude interesantno, da može ovo, da ono, na kraju svega toga nije ispalo ništa, ali vidi, tako nešto... Ja ti kažem, ja sam u početku bio protiv toga, međutim, posle može da se iskoristi u neke jako dobre stvari, može da se pokrene neka dobra humanitarna akcija, može da se dopre do velikog broja ljudi, može da se prenese neka ozbiljna poruka. Znaš, to je ozbiljna platforma koja ne treba samo da bude, aha, tuko se neki TikToker. Može da bude ozbiljne koristi. Samo ne želim... A kako se tuko, po tvojom mišljenju? Ma dobro, da je, ono je očajno bilo, ono je smešno bilo, ni ono, znaš, meni je to glupo i da komentarišem, sad kako se izdešavalo da ono, vidi, ja znam šta on zna, ni on toliko, ono, tamo šta se izdešavalo, ja ne znam da li on namerno tako nešto radio da bi posle mogao da dobije neke preglede ili nešto, ili se stvarno pod nekom tremom i nekim haosom izdešavalo da ono onako ispalo smešno, znam da su ga svi živi komentarisali, verovatno njemu to donelo ozbiljne koristi, zato što je, ja ne znam, ono, svi ono, živi su komentarisali. Dok je radio one tekvando poteze, sapleo se o ringu. Meni je to glupo da komentarišem, znaš, mislim, ja sam ozbiljan čovjek i ozbiljan trener i, znaš, glupo je to komentarisati sa te neke strane, ajde kažemo, sportski.
Ali njemu je verovatno to nešto donelo sad, znaš, ono, posle se on verovatno i šali, iskakalo mi kako se šali na svoj račun, pošto ga pratim na TikToku, ono, kako se šali, pa je zajebancija, pa sa sestrom, pa ovo, pa ono, i njemu je to verovatno onako donelo neke koristi, ali kažem ti, jedina stvar sa kojom se ozbiljno ne slažem jeste da njih koriste kao promotere nečega što je ovako veliko kao istorijski događaj. Istorijske događaje treba da promovišu ljudi koji su zaista ozbiljni sportisti, a da influenceri i ta vrsta ljudi zapravo donese neku drugu vrstu koristi u smislu malo veće vidljivosti svetu koji nije, da kažem, striktno vezan za to. Ja nisam protiv promocije, daleko od toga, mi moramo da dopremo do svih sfera društva i mi moramo da učinimo sve da budemo vidljivi u svim mogućim sferama. Danas Marka prate i doktori, i ne znam ja, imaš i doktore nauka koji prate Marka Bojkovića, ali imaš sa druge strane i raznih promiskuitetnih ličnosti koji ga prate i oni su u krajnjem slučaju neka naša sfera interesovanja zato što će doći, zato što će platiti kartu, zato što će gledati i kasnije neka organizacija će doći i kaže pa čekaj, ovaj vuče 10.000 ljudi, a to su ljudi različitih sfera. Tako da je nama sve to jako interesantno. Kako komentarišeš to što i Kristijan Golubović je dosta promovisao sport, MMA sport, ovaj, u Srbiji? On je radio nekoliko mečeva. Jeste, radio je nekoliko mečeva. Pa iskreno da ti kažem, ne mogu ja da nađem neku posebnu zamerku tome. Znam da ljudi mu dosta zameraju. Ja moram da priznam da se ja ne slažem da on bude glavni promoter toga. Sad, sticajem okolnosti što je on uspeo da napravi to da bude vrlo poznat i praćen. To je jedna pozitivna strana, ali sa druge strane, kažem ti, može od njega da bude druga vrsta koristi, jer možemo da dopremo do mnogih sfera do kojih mi lično ne možemo da dopremo. I on ima svoje pratioci, ima svoje ljude, tako da može nešto vrlo korisno da uradi, da promoviše što nama može da koristi. Radio jeste on te mečeve, u sportskom smislu to ne bih previše komentarisao, jer, kažem ti, nije to neki ozbiljan nivo, niti bilo šta što bi smo mogli da komentarišemo sa ovog ozbiljnog sportskog, sa ozbiljne sportske ravni i u smislu postignutih rezultata i tome slično, ali ne mogu da kažem da nalazim velike zamerke tome. Iskreno ti kažem, nemam uopšte posebno nekog, ja, znaš, da, niti da nekome podilazim, niti nešto slično, daleko od toga da bi tek njemu podilazio zbog bilo čega, ali mislim da može da bude određene koristi ako stvari posmatramo sa jedne druge ravni. Kažem ti, ne da on bude istaknuti predstavnik toga, da sedi tamo u prvim redovima kao ovi i tako dalje, nego sa jedno potpuno drugačijeg aspekta. Eto, ponovo ćemo da se vratimo malo na ovo što si rekao, ove oko ringa. U NBA-u se dešava često da kamera na poluvremenu, na kraju četvrtine snimi koji je celebrity tu. Samo što u Americi to apsolutno nije kao kod nas, da je taj plaćen da bude promoter kao što je kod nas, nego tamo stvarno postoji kultura, da ako si javna ličnost, od tebe se očekuje da posećuješ kulturne i sportske događaje. Da, ali vidi, postoji jedna razlika ako pravimo paralelu sa ovim što se kod nas dogodilo prvi put u istoriji, da smo organizatori svetskog prvenstva. Znači, taj moment je meni vrlo specifičan. Šta će se posle dešavati u raznoraznim turnirima koji će ovde biti? Pa verovatno da će ti sedeti u prvim redovima. Ja ti kažem, ja zato i ne sedim tamo. Ali, oni donose drugu vrstu koristi. To se tamo non stop dešava i to je neka vrsta promocije. I vidi, ja ti garantujem da ti ljudi tamo debelo plaćaju ta mesta da bi bili viđeni. Ovde ih dobijaju sigurno za džabe. Sad, to su dva potpuno paralelna sistema. Tamo je to deo kulture, show biznis, nešto što su oni izučili pre 100 godina, a nešto što kod nas tek dolazi. Nisam ja inicijalno protiv toga, nisam ono protiv toga a priori, ali kažem ti, stvari moraju biti postavljene na potpuno drugačiji način. Čekaj, tamo, mislim, eto, sam si rekao, da li taj ko je došao stvarno prati taj sport? Mislim, evo imamo primer, Kanye West stvarno navija za Toronto Raptorse, zanima ga da dođe i da gleda košarku. Zamisli da tako neka ličnost ovde iz Srbije dođe i sedi u prvim redovima. Pa zamisli 4-5 takvih sportista, nekih poznatih. Koji posle mogu da daju izjavu, ej, Ilke mi si je bio dobar. Tome ti pričam. Zamisli tu varijantu,
ili da vidiš tamo, ne znam ja, Straleta ili neko koji, znaš, promoviš. Velika je razlika. Velika je razlika. Svako ima svoju svrhu. Ali je velika razlika da ti dođe Zlatan Ibrahimović i da kaže, jo, kako mi se sviđa ovaj i ovaj borac, jao, i da dođe neki influencer. Razlika je jednostavno, to su dve potpuno nespojive sfere. Znaš, tako da svako ima svoju ulogu, kažem ti, meni se jednostavno ovo nije dopalo, kako god bilo, šta god bilo, i zato sam, kažem ti, onako malo, ovaj, osjećam tu neku vrstu besa. Kako ti izgleda ovaj reality novi koji će sada krenu? Koji? MMA, ovaj, sa Voda ga čini mi se, Biković i... Nisam, iskreno ti kažem, ispratio ništa vezano za to. I Tropejca, mislim. Da, nije nešto mnogo ispromovisano. Pa bit će na sportskim kanalima, samo će se prikazivati. Aha. Neće na... Ne znam. Ne znam previše o tome, da, tako da. Ali svaki reality koji koristi promociju našeg sporta, ja ga apsolutno podržam. Ali iskreno ti kažem, ne znam nešto više. Ali u Americi, recimo, kod nas, ono, put ka vatrenom ringu je bio samo o sportu, o treningu. Malo je bilo stvari sa strane. Pa dobro, to ti je pitanje novca koji možeš da uložiš. A u UFC-u, u onom njihovom realitiju je bilo... Kažem ti, to ti je pitanje novca koji možeš da uložiš u projekat. Znaš, ako dobiješ ozbiljan novac, možeš snimaš njihov život godinu dana. Znaš, u kampu i da vidiš sve živo. Ovde kod nas je bilo, mislim, za to vreme kako je bilo, put ka vatrenom ringu je, vidi, prekoračio vreme u kome je napravljen. To je stvarno jedan ozbiljan projekat i u to vreme, iskreno ti kažem, ništa nije bilo ni približno tome. Ni dan danas mislim da nije napravljeno ništa ni približno tome što je kao taj reality promovisao ovaj naš sport. Naš stvarno ozbiljan projekat, stvarno ozbiljni ljudi. Dan danas ima nekih od tih ljudi, Bojan Veličković koji je bio pobednik, i dan danas je borac i to u najvećim svetskim organizacijama. Tako da, zamisli koliko... A ne vole ga mnogi nešto? Ma, ne znam koga ne vole ga... Mnogi naši borci su, recimo, njemu dali dosta negativnih izjava. Pa, eto, to, recimo, nisam baš nešto preterano ispratio, ne bavim se time, ali evo, moje mišljenje, ja imam jako lepo mišljenje o Bojanu Veličkoviću, on je zaista ozbiljan borac i mnogo je postigao u sferi tih boraca koji su postigli stvarno mnogo. Mislim, bio je u najvećim svetskim organizacijama, bio je u UFC-u, dosta dobar rezultat postigao sad i u Oktagonu, treba da radi taj turnir, uspeo sebe materijalno da obezbedi i tako dalje, što je sasvim korektno. No, nije neko ko je nešto mnogo sebe promovisao u medijima i nije napravio ajde neki rezultat koji je svetski poznat da bi, eto, mnogi mislili nešto malo drugačije o njemu, ali kažem ti, ja imam jako lepo mišljenje o njemu, sarađivali smo, jedno vreme sam i pomagao u pripremama i trenirali smo zajedno i imam jako lepo mišljenje o njemu, ali ne samo o njemu, nego svim ljudima koje sam trenirao, ja imam jako lepo mišljenje, iskreno ti kažem, nisakim od njih se nisam razišao na neki loš način, jer sam sve njih doživljavao ili kao svoju decu ili mlađu braću i dao sam sve od sebe da iz njih izvuče maksimum, ako je neko otišao svojim putem, kao što dete od svojih roditelja, to ne znači da roditelj treba da ga mrzi, tako ja nikome od njih ništa ne zameram i u svakom trenutku želim sve najbolje, zašto znam da su apsolutno sve žrtvovali, baš iz tog razloga nikada ništa loše ne bih mogao da kažem ni za koga od njih. Ivko, ovaj, ovu emisiju smo, zbog toga što ovaj radiš ceo dan, hvala Bogu, organizovali ovako kasno, tako da nemamo, nažalost, vremena i volio bih stvarno da se ponovo vidimo, da produžimo ovaj razgovor što pre. Predlagali su da bude jedna emisija u kojoj ću ja biti sam voditelj 72 sata, da sam sebi postavljam pitanja dok svi ne popadaju u nes. Tako da, slažem se, ja mogu da pričam, imam mnogo tema koji se verovatno nismo dotakli, ali nadam se da će i ovo biti zanimljivo, pa nekom drugom prilikom ponovo. Hvala ti mnogo svakako na gostovanju, bila je velika čast i zadovoljstvo. Hvala vama na pozivu i vidimo se nekom drugom prilikom. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju intervju u produkciji Balkan Info. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.